Sve veći broj ljudi nakon školovanja bira da se vrati u svoja rodna sela kako bi primenili stečena znanja i unapredili uzgoj pšenice, proširili voćnjake i vinograde ili obnovili farme svojih dedova i očeva. Jedan od njih je i Živan Žile Dražetin iz Mošorina. U poljoprivredi je aktivno od malena, ali samostalno i profesionalno već deceniju i po. Ja se u poljoprivredi nalazim od malih nogu, ali aktivnije se bavim unazad jedno 14 godina. Do tad sam više radio amaterski, sad radim profesionalno i ja i cela moja porodica je uključena u ovaj posao. Na oko 80 hektara Žile se bavi ratarstvom, a na njegovoj zemlji primat imaju kukuruz, suncokret, soja i pšenica. Pšenica je za sada u dobroj kondiciji, s obzirom da smo imali jako tešku jesen i jako tešku zimu u smislu glodara koji su pravili rusvaj po pšenicama, ječmovima i ozimim usevima. Dok su septembar i oktobar predviđeni za duboko oranje i slične agrotehničke mere, zadužene za duboko prevrtanje zemljišta, proleće je tu da nam pokaže kako se zemlja ponašala tokom zime. Obrada zemlje u proleće služi da se poboljša sastav i struktura zemljišta i ona je preduslov za kvalitetan rod. Kako naš domaćin kaže, dobra priprema je pola posla. Radimo đubrenje parcela veštačkim đubrivima gde treba da ide predstojeća setva. Setva čega? Setva kukuruza, setva suncokreta, setva soje. Kada to sve počinje? Pa neki optimalni rokovi su tu već od 4. 5. aprila pa nadalje. Kvalitetna priprema je osnova za predstojeći usev, za znači nicanje, za rast, za fazu razvoja posle ploda i osnova. Mladi ljudi menjaju život na selu i te promene su konstantne i lako uočljive, pre svega u pogledu mehanizacije koja se koristi na njivama, načinu odgoja grla ili vrsti kultura koje se pretežno gaje na njivama. Naš sagovornik kaže da se mora biti u korak s vremenom te redovno prati konkurse na svim nivoima koji mu omogućavaju da malo pomalo zanovi nešto od mehanizacije. Moćna mehanizacija je izuzetno bitna za dobar posao u ratarstvu. E sad, situacija u agraru je takva kakva jeste, izuzetno teška, mehanizacija je vrlo skupa, bez pomoći države i nečega jako teško da može da se dođe do nove mehanizacije. Da li ti koristiš tu pomoć? Koristim podsticaje na Republici. I ima li efekta? Šta si zanovio sad rekao? Zanovio sam bukvalno 70% mašina sam zanovio u mom dvorištu. Država mi je izašla u susret sa povratima i uspeo sam na taj način da zanovim i da dođem do bolje mehanizacije. Svaka godina je neizvesna, ali koliko toliko posao je siguran i za dobru robu, plasman se lako nađe. Prošla godina je bila izuzetno teška u smislu vremenskih nepogoda. Vremenske nepogode su ovde u ovom delu, znači na Mošorinski deo brega i to strašno napravilo štetu veliku ratarima u smislu da je popadao suncokret, popadao kukuruz. To su neprocenjive štete materijalne bile, a s druge strane imali smo ogromnu štetu, pošto je na svetskom tržištu robnih berzi cena i toga bila katastrofa prava. Disparitet u cenama, znači nabavke repromaterijala i otkupa merkantile. Neverovatan je bio. Imamo ugovoreno tržište, isključivo radimo sa poznatim firmama, radimo ko bolje plati, njemu roba ide. Povratak na selo u ljudima probudi prirodnu povezanost sa životinjama, zemljom i prirodom. Rodi se ekološka svest u njima i imaju posebnu vrstu psihičke stabilnosti. Život na selu je mnogo zdraviji, mnogo je opušteniji, mnogo je drugačiji nego život u gradu. Nema buke, nema larme, nema smoga, nema ništa od tih stvari, ali je život na selu daleko teži nego u gradu, u smislu ranog ustajanja, mnogo posla, mnogo obaveza, mnogo napetosti u današnjim teškim okolnostima i, što je najgore, neizvesna finansijska situacija. Iako je naš sagovornik skoro dve decenije na selu čuven po radu i poštenju u kraju, te može da posluži mlađim generacijama za uzor. Svi oni koji se lome oko toga da li otići na selo ili ostati u gradskoj vrevi, informacija da je krajem januara krenuo novi konkurs Pomoć države, prilika da mladi dobiju kuću na selu i 10.000 evra. Krov nad glavom u okviru ovog programa kupovine seoskih kuća
dobilo je do sada čak 10.000 odraslih i dece, a useljeno je 2.650 kuća. Na inicijativu Ministarstva za brigu o selu, Vlada Srbije usvojila je uredbe o utvrđivanju tri programa dodele bespovratnih sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom, kupovinu minibuseva za potrebe prevoza seoskog stanovništva i organizovanja manifestacije Miholjski susreti sela na teritoriji Republike Srbije za 2024. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.